A kao što smo i obećali, prelazimo na umetničke priče i upoznaćemo vas sa novosadskom umetnicom Meri Mišić, koja je jedna od retkih u svetu koja stvara trodimenzionalne slike od eksera. Unikatni umetnički radovi neobične su lepote, a Milica Rančić će sada posetiti njen atelijer gde nastaje magija. Milica, evo već vidimo neke radove iza tebe i odmah možemo da kažemo da nam se dopadaju. Da, okruženi smo pravim mozaicima od eksera. Unikatna dela umetnice Meri Mišić nalaze se između umetnosti i zanata, a kako nastaje ova specifična dela, čućemo i od umetnice koja se nalazi, evo nalazimo se u njenom ateljeu. I dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako evo nastaje jedno ovakvo umetničko delo? Kakva je procedura rada? Pa prva procedura je da znam šta hoću da radim, slika se meni prikaže u glavi, šta treba da radim, kako treba da radim, onda dođem ovde, priprema je već tu, ram koji mi prave stolar ili imor i sve zavisnosti od vrste slika. I onda podloga se napravi i onda krećem da slikam ekserima. Nakon tog slikanja ekserima, da li su oni i boje? Da, da. Ako postoji mogućnost, mogu da obojim celu površinu sa sprejem. Ako ne, onda svaki ekser jedan po jedan moram da bojim. Ja sam negde pročitala da ste vi prvi u svetu koji je u stvari počeo da se bavi ovom tehnikom i kako ste uopšte došli na tu ideju? Da. Pa jako davno sam napravila prvu sliku od eksera. Jednostavno to mi se prikazalo kod tate na vikendici, pravio je lamperije neke, ja sam mu dodavala eksere. I u momentu kad sam pogledala u tu kutiju sa ekserima, te ekseri su počeli da igraju, da iskaču iz te kutije i napravili su sliku. I to je meni ostalo u glavi i onda sam krenula i ta slika koja mi se prvi put pokazala u glavi, tu sam napravila i to je prva slika. Kako je to prva slika? Šta je prikazano na njoj i kada je to tačno bilo? To je bilo pre 30 godina kad sam tu prvu sliku napravila. To je apstraktna slika, to je to što mi se pokazalo. I to je moralo da bude ovekovečeno, što ja kažem. I da li stvarate dela sami ili dođe neko pa poruči i onda napravite sliku baš za njega? Da, radim i po poručbini. Dolaze ljudi koji imaju firme, koje hoće logo firmu ili ljudi koji ima neke slike nešto znače pa hoće da to bude u ekserima, tako da nije problem uopšte napraviti sliku po poručbini. Da li se iznenade u zanatskoj radnji kad dođete i poručite ovu količinu eksera? Da. Iznenade se, zato što ne očekuju da žena kupuje onako na po 100, 200, 300 kilograma eksera. I malo pre ste mi ispričali neku anegdotu vezano baš za to, pa možete evo sad i sa gledalcima da podelite. Da, prvi put kad sam išla da kupujem eksere nisam znala koliko mi je potrebno za jednu sliku i ja sam ušla u gođaru i tražim 100 grama od malih, 100 grama od velikih, 100 grama od nekih srednjih. I čovek koji je prodavao tamo iznenađenje, pošto se tamo kupuju na kilograme eksere, kaže, ženo kaže, nije ti ovo bombonjera, šta će ti tako malo eksera? I ja kažem njemu, hoću da napravim sliku od eksera. On kaže, baš bi voleo da vidim kako to izgleda ta slika. Međutim, kad sam došla da radim tu sliku, to je bilo sasvim jedan mali delić i nije bilo dovoljno sad kad odem kupujem na veliko. I moja zadnja slika koju sam napravila je teška 80 kilograma, tako da su slike dosta teške. Čuli smo dosta toga zanimljivog. Evo, oko mene se stvarno nalazi pregršt umetničkih dela. Ja prosto ne znam gde prvo da gledam. Nadam se da smo zainteresovali i gledaoce i da će svratiti u atelje Meri Mišić. Studio. Evo, mi prvi ćemo svratiti, garantujemo to, a i blizu nam je, možemo posle posla lako da dođemo. Ti ćeš nam reći gde se tačno nalazi. Da, jako neobično i fantastično, da, zaista, umetnost na delu. Hvala puno. Milice.